Gdalena, dobro jutro. Dobro jutro. Veliki pozdrav Poljubici od mene. Evo, osvanuo je 13. septembar i nakon 10 dana boravka u Bečiću, Magdalena i ja krećemo kući put Pančeva. I u današnjem videu pokazat ćemo vam naš put od mora do kuće i šta smo mi to lijepo uz put radile. Hajmo, Bubu, reci čao more, vidimo se sljedeće godine. Čao more. Vidimo se sljedeće godine. Čao. Evo da se pozdravimo sa morem. Ćao more, vidimo se sljedeće godine. Evo, posle 2 sata vožnje pravimo prvu kraću pauzu i vodimo vas u manastir koji se zove Morača i nalazi se u kanjonu rijeke Morače. Evo, Bubu nam je malo zaspala. Sad smo je probudili pa je malo šamućena. Bubu! Okolina je prelepa. Evo, približavamo se manastiru. Ono ga tamo. Kao što ste mogli primijetiti, sada smo išli putem Nikšić-Cetinje, nismo išli kroz tunel Sozinu, tako da smo znatno skratili put, nismo prošli ni pored Skadarskog jezera. Evo nas na jednom mostiću. Ovo je okolina manastira, znači ovdje na ulaz, ima toaletnik, ovdje tu možete jesti, morite malo. A sa druge strane mostići isto se nalazi rečica. I evo manastira. Evo je okoline. Tako je sve lijepo, čisto, sređeno. Evo, ovo je okolina. Tu muzej, Đuko, to je manastir. Eto, pokazali smo manastir i njegovu okolinu. Idemo sad ovom put izlaza. Evo, Magdalena je opet našla klupicu da odmori. Tamo možete kupiti nešto od suvenira. Evo, stižemo i do nekog zvonika. Pa nemoj da se penješ, gdje da se popneš? Jao, vidi što ovdje ima, Bubu. Puno, puno košnica. Ja ne znam da li vi na snimku možete da čujete, ali non stop se čuje rijeka Morača dole. Kako protiče. I evo nas na samom izlazu. Evo je ovdje nekih, pretpostavljam,
zvonika, to jest zvona koje su nekada bila u upotrebi. Ajde, Bubu, idemo, dođi ovde na izlazu, prekrsti se. Ajde. Ajde, Svetoga Sina. Odlično. Ajde da vidimo vamo šta ima. Dođi, Bubu. Ovde se možete odmoriti. I dolazimo do jednog vrlo zanimljivog dela koji će Magdalenu, ja mislim, najviše zanimati. A to je ovo malo igralište za decu. To je jedna mala trambolina. Jedan vrlo zanimljiv miks. Znači, ovo je kao neka klackalica, ovo je obična ljuljaška, a ovo je ona ljuljaška za dvoje i sve se to tako nalazi tri u jednom. A odavde se pruža predivan pogled dole na kanjon reke Morače. I evo sada na snimku možete da čujete ka šum reke. Zaista je ovde predivno. I evo, vidi se lepo odavde i manastir. I evo, Magdaleni najdraži deo dana, ljuljaška. Evo, ovde isto možete odmoriti. Tamo je toalet. Ajde još malo u trambolinu, pa idemo. Super! Idući dole od manastira, evo, nilazimo opet na neku suvenirnicu. Evo, Magdalena gleda brojanice. I evo, Bubu je sebi kupila jednu prelepu brojanicu. Ovo mi je inače idealno mesto za zaustavljanje. Ima i restorana i prodavnice, svašta nešto. Mi sad nastavljamo dalje, pa se vidimo na sledećem zaustavljanju. I nakon 2 sata, evo nas na ponovnoj, ali ovog puta neplaniranoj pauzi. Desilo se nešto na putu, srećom nije saobraćajni udes. Policija vrši neku rekonstrukciju nekog događaja koji se valjda desio pre godinu dana. Ovde je gužva neviđena i kažu da ćemo ovde stajati sigurno 1-2 sata. Gledaj, Bubu, vozić! Gledaj, vozić! I evo, dok čekamo, ovde u Bijelom polju prolazi mali vozić, jedan vagon. Epa, Magdalena, ja ti predlažem da sada iz kola lijepo uzmeš ležaljku i suncobran, ovde staviš i sunčaš se i zamisliš da si na plaži. Ali nema mora. Pa dobro, zamisli ga. Ne preostaje nam, Bubu, ništa drugo nego da čekamo, pa vam se javimo kada bude sledeće, ali planirano zaustavljanje. Evo, sledeću pauzu napravile smo u Prijepolju. Hajde sada malo ukratko čisto da vam pokažemo kako izgleda ovaj grad. Mogu vam reći da je prelep. Evo, Magdalena sedi na nekoj neobičnoj klupici sa nekim čikom. E, jedno visećeg mostića tamo. Jedno mostića, reke. Ajmo malo bliže, evo još jedan mostić tamo, ali ona je za automobile. A ona je tamo viseće za pešake. Evo, krećemo se duž Prijepolja i sad ćemo praviti pauzu nekom od ovih kafića ovde. Evo, tamo jedno plato, vidim da ima i trambolina, samo da Magdalena ne vidi, pošto zaista više nemamo vremena. Eto. Baš je lijep. Evo još jednog divnog šetilišta duž reke Lim. Baš mi je žao što ne možemo ovde duže da ostanemo. Baš je prelep. Evo, Magdalena je videla neku skulpturu, ona kaže da je to neki kamen, opsednuta je kamenjem. Onako da se još uvijek nalazi na plaži. Oko? Kako oko? Evo, Magdalena se glupira, hoće da upadne dole u vodu. Evo, Bubu, hrani kuc, još te sladak, Bubu. Prijepolje je stvarno divan grad, oduševljena sam ovim što sam uspjela za ovo kratko vrijeme da vidim. Javljamo vam se kasnije kada napravimo sljedeću pauzu. Ćao!
evo nas na poslednjoj stanici našeg zadržavanja na ovogodišnjem našem letovanju. Pitanje je Zlatibor. Ajde malo da prošetamo kroz centar. Ovo je hram preobraženja gospodnjeg. Da, i igralište. Evo, krećemo se ka centru. Idemo kroz šumicu. Evo, tamo je centar, sada ćemo da vidimo Zlatibor Tanju. Kada smo dolazili, bilo je mrak, ništa nismo mogli lepo da vidimo. Evo, tamo do šetilišta ima neki dvorac, još svašta nešto za decu. Evo, dole je teretana, ćeš da vežbaš. Pazi, Magdalena, da te vuk ne pojede ovde u šumi. Ajde, ajde, vežbaj! Bravo! Jao, žaba, bubul! Ajde, ajde, bubul! Ljulja se sam! Bravo! I evo nas, stigli smo do šetališta, ono tamo je jezero. Jezero, ovde je stvarno prelepo. Ovde su restorani. Već je skoro 8 sati, kasno je, do Panča sigurno imamo još 4 sata vožnje, tako da se naša poseta Zlatiboru ovog trenutka završava, samim tim završava se i ovaj serijal posvećen moru. Kao što ste mogli primetiti, ona igronica je dosta povoljna, za 200 dinara možete ostati neograničeno. Naš odmor je završen, vraćamo se svakodnevnim obavezama, moram priznati da nam je na moru bilo super. Super smo zadovoljni bili i smeštajem i vremenom. Svih 10 dana bilo je lijepo, toplo i sunčano. Toliko od nas za danas, nadam se da vam se dopao naš video. Kako kažem, Bubu? Ja svima hvala. Hvala što nas gledate i vidimo se uskoro, ali kod kuće u Pančevu. Ćao!